Znaš šta sam mislio? Recimo napravimo neku situaciju kao nešto regularno razgovaramo, na neku temu nije važno i treba samo smislimo neki signal gde ću ja da napravim onu svoju uvodnu špicu. Naravno. A šta misliš o tome da se ja počešem po vratu? Može. Dobar dan, Predrag pri aparatu. Dve budale! Us! Production. Danas je sa nama očigledno moj bivši prijatelj Predrag. Imaš sreće što te Ruška Jakić preporučila, inače bi... Nebitno. Danas ćemo predstaviti narodu nešto potpuno fantastično, nešto unikatno, jedinstveno, prelepo, a to je... To je Triumph Spitfire 1500. Jedini žuti u Srbiji. Ja mislim da će se narodu dopasti ovo što ćete vidjeti. To bi bilo to što se ovog Beovorka tiče. Za sam kraj imam jedno pitanje za tebe vezano za auto. Da li možda imaš još neku informaciju zanimljivu da podeliš sa nama, odnosno da li ovaj auto može da izgleda perfektnije nego što trenutno izgleda? Pa možda nisam rekao na početku, automobil je 76. godište, dobio ime po avionu iz Ruskog rata, iz bitke za Britaniju, Spitfire, a ono što bih rekao premijerno sad za ovu emisiju, znači bit će interesantniji, zato što ćemo dodati žičane felne. Neke mrežice će pasti, odlično. Sa zadovoljstvom ti uručujem Beovork žutu nalepnicu koja predstavlja klasik. Hvala. Od mene. Tako da nadam se da vam se dopalo ovo što ste videli, ako ne, onda udarite dislike. Ako to uradite, Predrag će da vam pošalje Rušku Jakić na kućnu adresu da vam objasni kako je ljubav uvek u modi. Medim. Malo cane, malo. Kaži. Izvini, je li ovaj ključić od njenog srca? Morat ćeš da je pitaš, aj zdravo je.